stvari. Zdravo živo! Kakvu garnituru gostiju danas imamo u emisiji Male stvari? Ovo ćete gledati u milijonskim pregledima. Između ostalog i zbog toga što imamo i vrlo interesantnu temu. Šta je danas normalno i šta je to nova normalnost? Da li je ona sasvim bezopasna po sve nas i kako smo je mi prihvatili? Zbog čega 30% mladih ljudi žele da postanu influenceri? Prošle nedelje bila je vrlo aktuelna vest o tome da se pojavila TikTok škola. Ispostavilo se da to i nije sasvim tako, ali kakve sve opasnosti vrebaju mlade ljude i šta je to tačno transgender agenda i u kojoj meri ona može i da zbunjuje i u kojoj meri uopšte zbunjuje ljude koji su tek u razvoju, da ne kažem decu. Pa to su samo neke od tema. Pa evo, počet ću od Vesne Jugović, Vesne Devinče, novinarke i producentkinje i osobe koja izuzetno mnogo prati globalna, svetska, društvena, politička i ekonomska dešavanja. Vesna, dobrodošla. Bolje te našla. Tema je potpuno, da bi rekla bih, baš neophodna da kažem, da se sluša, da se ovdje razmišlja, da se analizira. Nova normalnost je definitivno projekat. Eto, o tome ćemo da pričamo, samo da još najavim Marka Brakovića, psihoterapeuta, koje kad sam pozvala u emisiju, imala sam u stvari nameru da pričamo opet o nekim partnerskim odnosima, o nekom se bipksu i tako dalje. Međutim, nije da nećemo i o tome da pričamo da su mladi zbunjeni, zbunjeni su i oni stariji, ali zapravo njegova ideja bila da nam upravo ovo budu teme i Marko, hvala ti na tome. Dobrodošao. Hvala tebi. I moj kolega sa Hype televizije i naš poznati influencer Milovan Stijović ovdje će da brani boje mlade generacije, mlađih. Dobrodošao. Hvala, Snežana, bolje te našao. Ja moram da kažem da ja apsolutno nikad nigde u posljednjih 2 godine nisam gostao, samo kod tebe prošli put i sada, i nikada neću odbiti kad me budeš tražila da dođem u tvoju emisiju, jer se ovoj emisiji osjećam kao kod kuće. Tako je, a i jesi kod kuće. I zanimljivo mi je da pričamo o neke teme. I tvoje vide na TikToku gledaju, ja ne znam po koliko stotina hiljada pregleda imaš, ali znam da imaš po 20.000 lajkova, uvek se isfrustriram. A imam i više, znaš, da imam i po 100.000. Pa da, ja sam se vratio na TikTok pre mjesec dana, na 20 dana. I opet sam prestao da snimam malo. Koliko ima pratilaca? Ja sam imao jedan profil, imao sam preko 500.000 pratilaca, pa su mi onda taj profil ugasili, ali sad imam 100 i nešto hiljada pratilaca. Ali mnogo veći rič. Taj broj lajkova i te njegove priče. Pričat ćemo posle o tome o čemu ti pričaš i da li si u tome odgovoran, društveno odgovoran, jer te prate mladi i zašto te oni toliko vole i obožavaju. Što o tome misle njihovi roditelji? Ali da se vratimo Vesni Devinči i tome šta je ta nova normalnost. Dakle, nova normalnost je projekat liberalnog kapitalizma, neoliberalnog kapitalizma. Veliki segment tog neoliberalnog kapitalizma je u stvari segment vezan za transgender populaciju koja postoji i koja se sve više i više forsira. Znači, to je u stvari koncept koji se suprotstavlja hrišćanskom konceptu, tačnije porodici koja je, da kažem, žilavi otporni mehanizam opstanka čoveka u današnjem svetu. Zašto se želi, ako se želi, uništenje porodice kao što se, da kažem, špekuliše? Tu nema spekulacije. Jednostavno, čovek kada je izvan porodice, on je laka roba. Lako je povredljiv, lako je upravljiv, lako se sa njime može manipulisati. Znači, porodica je nešto što ti daje snagu i utočište i sigurnost i stabilnost. Njima ne trebaju stabilni ljudi, njima ne trebaju ni polno stabilni ljudi. I evo ja sam sad donela da odmah krenem. Ja sam htjela samo Marka da pitam da objasni šta je to transgender. Jer je on psihoterapeut. To je ništa, to ne postoji. Ja nikad čuo za to. To je taj moderan naziv. Ovo vezano za porodicu, sad ima tu dosta istine, ima tu dosta logike, ali prvenstveno je vezano za društva koja još nisu osvojena od strane američke elite. Znači, to su uglavnom sva tradicionalnija društva. Ne mislimo nas, mi smo mali pion u toj cijeloj priči, ali mislimo se na nove zemlje koje su sada na udaru ratnom, prvenstveno Rusija, onda i Kina.
I prosto radi se o tome da se osvajaju nova tržišta, nove firme, da se uzimaju koncesije na firme koje su još uvijek u državnom vlasništvu, a većina tih država gde su firme nacionalizovane su tradicionalne države. Znači, u stvari je cilj da se ta tradicionalnost uruši da bi se došlo do tog kapitala, cijela priča o kapitalu. Tako da sve te priče, ovo znam šta ste hteli, ovo je onih 60 i nešto naziva, od kojih mi nismo čuli 55. Nikada. Ja bih pročitala to. Evo, recimo, intersex. Ja nikad u životu nisam knjigu pročitao koja pominje takav jedan pojam. Imaćemo i objašnjenje ljudi iz tih institucija. Ja ću danas malo da ne pomislim da je situacija baš tako jednostavna. Ja ću danas da objasnim da se seksualnost dimenzija. Ali to ne znači da ima beskonačno polova, nego ima samo dva. Iako je seksualnost dimenzija, pa ću ja to posle objasniti. Dobro, Vesna, molim te pročitaj. Ja moram da pročitam. To je čitao jedan parlamentarac, Stefan Konigter, u nemačkom parlamentu, rekao je, dragi moj, poštovani predsjedniče parlamenta, i onda je krenuo da čita poštovani. Cisgender, to je, u stvari, to smo mi koji smo u isto vreme i pol i rod ujednačeni. Znači, mi sad više nismo normalni. Non-binarni, intersex, gender care, gender fluid, gender non-conforming, gender expansive, agender, bigender, omnigender, pangender, poloekcentrični gender. Poloekcentrični gender, vrlo zanimljivo. Da, androgeni gender, hemofroditi, nepolni gender. Hemofroditi postoje. Aseksualni gender. Aseksualni postoje. Intergenetski, XY žene, bač, nulta spolni, fin i tako dalje. Dobro, trebala bi na celaj niz. 60 opcija. Suština ovoga je, ja sam puno istraživala, znači od početka stvaranja te opcije koja je stvari začeta u Njujorku, na Manhattanu i u San Francisco, gej opcija je vrlo spontano, pod znakom navoda spontano napravljena i proširivala se, utemeljivala se da bi od jedne ideologije koja je evidentna prešla u nauku. I ovo je sad pokušaj da se od gender ideologije napravi nauka. Jer ovo, ja mislim da ovo, ja ću nisam tela da čitam šta to znači. Ja znam dva, tri koja postoje, ostalo su budovaštine. Milovane, šta kažu mladi ljudi o svemu ovome dok si ti išao u školu i uopšte družiš se, ti imaš 24 godine? Da li je tu bilo takvih nekih nedoumica i u toj meri u kojoj se o tome priča kao da je to jedna sveopšta i svakodnevna pojela? Pa ja kad sam bio mali, ja sam znao samo za, mislim, da postoji, znači da postoji muškarci, žene i da, što se tiče orijentacije, znači da imamo privlačnost muškarac ka ženi i žena ka muškarcu i da postoji privlačnost muškarac ka muškarcu, žena ka ženi. Ja sam te kasnije dok sam odrastao shvatio da tu ima i da postoji i transgender, znači da muškarci menjaju pol, da postoje žene i da žene menjaju pol da postanu muškarci. Mene lično ništa od toga ne uznemirava. Ja znam dve, tri osobe koje su u procesu promene pola ili koje su promenile pol. Znao sam ih i pre nego što su promenili pol. To su stvarno bile duboko nesrećne i nezadovoljne osobe sobom i svojim životom. Znači, to su bili, na primjer, dečaci koji su imali višak ženskih hormona. Jednostavno, oni su osjećali, to nije jednostavno, nije to sad da ja sad odem i kažem ja želim da promenim pol. To se ide kod psihijatra, pa se onda kreće na terapiju. Nije to proces koji samo može... Izvim što te pregledam, postoje komisija lekarska koja to odobrava, pa se ide svaki godine. Dok ne nastavimo, kaži mi, jesu ti ljudi posle bili srećni? Da sad zaustavim stvar. Sad je to ušlo u osnovne škole. Školski sistem, pre svega Amerike i Engleske, gde deca samoinicijativno u dogovoru sa svojim učiteljima menjaju prve imena, osjećaj koji pol žele da budu ili osjećaju da će biti. Najviše vole da budu fluidan pol. I to sve, dakle, iza leđa roditelja oni polako pristupaju želi da promene pol. Samo da se pravilno izražavamo, fluidna seksualnost, a ne fluidan pol. To je ogromno, to mora da sad da pojašnjavam. Ja ne govorim to, oni kažu. Znam, da ispravim njih, jer ne znam što pričaju. Fluidna seksualnost, da, fluidan pol, ne postoji, tačka. E, šta je jedno, a šta je drugo? Ja mogu da 10 godina budem straight muškarac. I da u jednu trenutku
na primjer, svog promiskuiteta. Dođem u situaciju, ajde da probam da imam seks sa lezbijkom. Da vidim kako to rade lezbijke koje žele da budu sa mnom, iako sam straight muškarac. Iako su one lezbijke. Polako. I imamo seks. Onda kaže muškarac, eto, probao sam i lezbijke. Dakle, to je, ja i dalje sam straight, ali tako? Da. U nekom trenutku dalje mogu i da poradnje si mi o muškarcu i da probam i da kažem, pa probao sam, nije nešto. I dalje sam straight muškarac. Znači, i obrnuto. Homoseksualac može reći, i često govori, ja sam 16 godina s njima radio, oni često kažu, ovo je sredina takva da ja ne mogu doći do porodice sa mojim partnerom. I onda utaraju sebe u vezu sa ženom. I imaju seks sa njom i dobiju dete, budu otac i sve u redu. Ali jednostavno to nije ono, to je uradio zbog pritiska sredine. Nije promijenio pol. Ili samo je to, znači, seksualnost može da varira strašno od ekstremno maskulinog čovjeka do ekstremno ženstvene žene. I onda između imamo dimenzije koje su mnogobrojne. I to je onda fluidno. I dalje imamo dva pola. Aha. Znači, jako bitno se upamti. Bez obzira što je neko eksperimentisao, bez obzira što je neko u krizi seksualnog identiteta, bez obzira što ta kriza prošla ne prošla, i dalje onaj pol koji jeste, komu kažu hromozomi, a dokaz za to su pregled dojke koji vas čeka ako ste žensko, kad tad, i pregled prostate koji vas čeka ako ste muškarac, kad tad, kao i rak, ta dva organa koji su najčešće kod muškaraca i žene. Nemamo transgender kancer. Mm-hmm. Fluidni kancer ne postoji. Imaš rak prostate, ti si muško, imaš rak dojke, žensko, tačka. Mm-hmm. Promjena pola je nešto drugo. To je kad čovjek, imamo hormonalnu terapiju. Da bismo promijenili pol, imamo hormonalnu terapiju. Da. To je dokaz da ne možeš ti odlučiti da budeš drugi pol. Mm-hmm. Mora terapija hormonalna, mora psihijatar, mora operacija, mora postoperativni tok. Ne može da se odluči. Znači, pol se može promijeniti. Brakoviću, kao složen proces. A ne da mi odlučimo da smo žensko ili muško. Sad ću da počnem se derem. Znači, ovako. U Kaliforniji je usvojena uredba da ukoliko roditelji se suprotstave promjeni pola deteta, da se bukvalno teraju u zatvor i dete prelazi u socijalne sfere. Točno, točno. Da, u stvari kaže, kada roditelj... A glavno leglo cele igre se dešava u školi. Kada roditelj ne prihvata rod svog deteta, može imati negativan uticaj na mentalno zdravlje i dobrobit deteta. Time oni to pravdaju, izvesna demokrata Lori Wilson, koja je predlagačica. Dobro, ima opravdanje. Znači, to je jedan proces koji je ubrzano krenuo od Kalifornije i liberalnih država Amerike. A zašto, sad objasni nam? Šta je iza toga? Iza toga je da potpuno isecanje deteta od porodice roditelja. Važno je da ovdje naglasimo jednu stvar, da se ovdje apsolutno ne radi o legitimnom pravu nekoga da promeni pol, ako se postoje za to indikacije, nego o, u stvari, naizgled jednoj kampanji, naizgled, da tako se izrazim, da se deca sama pitaju, a da li su deca zrela da se to pitaju? Naravno da nisu. Teško je odgovoriti na to pitanje, ja ću pokušati, nisam siguran da ću uhvatiti cijelu istinu. Zašto u Kaliforniji i Floridi? Zato što su to... Pa dobro, i Florida. U Kaliforniji pre svega i u Njujorku. I u Njujorku, jeste. Da. To su prvo države koje su najbogatije na svijetu. Ne Amerika, nego države. Te države su bogatije od cijele Amerike i one su 43%, ako se ne varam, GDP-a Amerike je samo ona. Texas nešto 12-13%, ostale sirotinje. Tu se živi lepo. Kad se živi lepo, onda si ima puno i vremena. Kad se živi lepo, onda si pun ega i narcisoidnosti. Pa misliš da sve može, da je sve dozvoljeno, da možeš budi šta, jer imaš ogromnu slobodu. To su zemlje koje žive na krvi ostatka sveta. Nas i svih drugih. To znamo i kako ostali smo na svojoj koži. I onda se u tim situacijama kreću te inkluzivnosti, da probamo svima da damo slobodu, da svi budu slobodni i da svi budu ono što hoće. I onda se počne od tih sitnih stvari i završi se na tome da je neko mačka, da je neko stolica, da je neko vila. Ne, ja se ne šalim. Imate dokumentarac, zove What is a Woman? To preporučujem svim gledalcima. Šta je žena? Dokumentarac, zastrašujući horor dokumentarac o ovoj temi. Da vidite koliko je to daleko otišlo. Mi ni ne znamo koliko je to daleko otišlo. A ne tretira se kao... Kod nas je tek počelo. Ne tretira se kao ludilo, jel? Ne tretira se kao ludilo. Ništa se ne tretira skoro više kao ludilo. Ništa. To je ogroman isto problem. To je izbor. Možeš ti to slobodno. Možeš da budeš i pas. Mogu da budeš. U Nemačkoj pričao mi jedan prijatelj, njegov drug je na ulici. Zaista možeš budeš pas? Ne, slušaj, bo da. Pas će operaciju, znaš kao pas. Na ulici zaista. Je... Zaista. Nije smešno sam ozbiljno. Da, nije smešno uopšte. Pa na ulici je urinirao. Na ulici je urinirao u Nemačkoj. Došli su policajci i treba da ga uhapse. On je rekao, molim vas, ja sam pas. Ima pravo da bude pas.
Nije sad rekao, u redu je, okej, vi ste pas, okej. Čak ni ta diktatura ljudskih prava, ajde da to stavimo po stranu, imaju pravo, hoće tako da rade, nek rade, okej. Problem je oni ljudi koji će se zbuniti, a to su mladi. Mladi su inače zbunjeni. Da, da, da. I da žive u jednom vrlo jednostavnom društvu. I cilj je da budu zbunjeni. Oni će biti, oni su svakako zbunjeni. Pričamo i o tome zbog čega su se zbunjeni. Sad će biti mnogo, mnogo zbunjeni. I to je ogroman problem. Drugi ogroman problem je što se većina kriza identiteta razreši u životu kasnije. Ne sve, naravno. Dobar deo. Mi ćemo ovim napraviti da se većina ne razreši u životu. Da. Pogoršat ćemo mentalno zdravlje. Da. A ne popraviti. Davanje previše slobode ćemo pogoršati mentalno zdravlje, a ne popraviti ga. To je glavni kancer ove ideologije, osim ekonomskog kancera, o kojem možda pričamo neki drugi put. Usuđujem se da kažem, jer se prerano deci daje ta mogućnost da se odluče, jel? Već sa 12 godina. Ne daje, nego se stimuliše da počnu da razmišljaju, pre svega u 3 godine već. U 3 godine krizne situacije nastaju, tako sam čitala, dakle, traženja identiteta seksualnog i gendera i tako dalje, oko 3 godine i oko 10 godina. Ono što je interesantno, od njih se traži da se izjašnjavaju tada, oko 3 godine. Upravo je otvoren, upravo, znači pre nekoliko meseci, čitala sam u Nemačkoj opet, prvi vrtić u kome su u stvari vaspitači samo gej osobe. Znači, šta je cilj, šta je objašnjenje? Pa gej osobe će naravno da uče decu svoje orijentacije. Ali da li su tu samo gej deca, da kažem, klijenti? Ne, to su deca ko hoće stavi svoju decu. Da, da. Znači, to je jedan proces, to je prosto jedan pravac. I ja mislim da taj pravac, nažalost, dolazi kod nas. Da. Mene zanima kako sada, na primjer, gej vaspitač, kako će onda nauči dete da bude gej? Da. Mislim, ako već polazimo od toga, od teorija. Znači, jedna teorija je da se gej rađa, druga teorija je da se gej postaje. Imamo dosta ljudi koji, na primjer, kao što ste i malo pre rekli, ljudi bukvalno, ljudi koji imaju sve i koji više ne znaju šta će od sebe, počnu da eksperimentišu, počnu, to ide u neki sadizam. Nakon sadizma počinju, ne znaju više ni šta će da rade sa ženom, muškarci, na primjer, konkretno. To su kadencija. I onda prelaze i na muškarce. Za koliko slučaja sam ja čuo, na primjer, imaju i decu, i ženu, i porodicu, i odjednom se neki flip u glavi desi i, na primjer, orijentaciju skroz promjene na muškarce. Da. E, a sad to baš me zanima kako to, na primjer, sad gej vaspitač uči dete da bude gej. Ne uči ga da bude... Ne, temu razvija. Da. Razvija temu do besvesti. Da. Znači, u svakom pogledu razvija. Dakle, jedna stvar je borba za ljudska prava koja je legitimna i ne treba da postoji diskriminacija. Ljudska prava ne postoje stvarno. Ne treba da postoji diskriminacija. Nam je Gaddafi rekao glavnu rečenicu, slažeš se s ovim, rekao je, svi se brinu i pričaju o ljudskim pravima, a niko se ne brine o ljudskim životima. Znači, ljudska prava je deo, da kažem, narativa, deo koncepta također, gde se hipostaziranjem te priče u stvari priča obratno. To je kapitalistička agenda. Obratno. E, pošto nam je Milovan predstavnik mlađe generacije i pratiš jako mnogo i društvene mreže, na TikToku ima svega i svačega, kaži mi da li imaš utisak i iz iskustva sa svojim školskim drugarima, da je tu bilo svih tih, da kažem, transgender pojava i da su deca zapravo bila zbunjena. I kako uopšte komentarišeš te neke razvojne faze mlađih ljudi u tom svom traženju svog seksualnog identiteta, da ga tako nazovem? A pa, kao prvo, mislim da ranije to uopšte nije bilo, da se niko nije tražio. Podrazumevalo se da dečak voli devojčice, da devojčica voli dečake. Sada mislim da... Da li su bili izuzeci dečaci koji su voleli dečake ili devojčice koje su... Pa dobro, to kad je neko mali, to se primeti. Mislim, to za svakog ko je malo više isfeminiziran, dečak koji je malo više isfeminiziran, za njega počne i društvo da smatra da je homoseksualac i porodica ili šta god. Ali mislim da mladi nisu zbunjeni. Ja, na primjer, imam sestru koja ima 14 godina. Nekako oni se ni ne daju to da oni razmišljaju što je nešto tako. Oni jednostavno šta se njima servira, oni su uzmano dobro. Naprimer, ja moju sestru nikad nisam čuo da je prokomentarisala jao mone i ped, jao mone lezbika, jao on je bio dečak, a sad je devojčica. Da. Ne nju samo, nego i njene drugarice i društvo. Vidim i po društvenim mrežama da stvarno mlađe generacije uopšte nisu toliko zbunjene. I ne diskriminiše se. Pa tako, zavisi ko, naprimer, više diskriminišu dečaci koji su, da kažem, u kančama neke homofobije. Znači, to je već problem iz glave. Dobro, znamo da u većini slučajeva, mislim, su same osobe koje su homofobi
homofobi isto te orijentacije, samo prikrivene. Potencijalno. Šta kaže Marko? To se zove reaktivna forma, to se zove u stvari ne, to je Freud nazivao kada se ponašanje od onoga kako osjećamo unutra manifestuje suprotno ponašanje. To je 100 godina stara teorija. U onom filmu American Beauty. Da, da, rekonstrukcija kontrastom ili to suprotno ponašanje, to je da je homofob u stvari prikriveni gej. Često je tako, da. Ne uvek, nekad je samo zatucana osoba. Da. Ne mora znači, nisu svi homofobi gejevi, ali bilo je primjera zlostavljača homoseksualaca koji su bili homoseksualci. To je bilo primjera. To je isto jedan star mehanizam koji je poznat. Zapravo zato što duboko u sebi ne može sebe da prihvati i onda projektuje to. Ne prihvatljiva mu ideja o tome da on možda mu se sviđa muško. Aha. I onda mrzi tu ideju, onda da bi opravdao zamrzi, tako nešto holokaust. Onda zamrziš celu populaciju tu i onda ih čak i zlostavljaš, uništavaš. Uništavajući tu taj poriv u samom sebi. Mm-hmm. Ali opet kažem, nisu svi to. Neki su prosto zatucani, agresivni. Da. Ima drugih razloga što neko to radi. Patrijarhalni. Ja bih samo malo da uvedemo nauku. Znači, Baudrillara i ne znam, Foucaulta, francuske filozofe, koji su tvrdili da i podelili su civilizaciju na tri dela po pitanju identiteta. Znači, tradicionalna društva nema krizi identiteta, tačno se zna ko šta radi u porodici. Ulogi. Moderna društva ulazimo u totalnu krizu koja hipostazira željom da promeniš pol. Da osjećaš u toj ogromnoj krizi da je bolje da ti nisi ono što si biološki rođen. I onda ulazimo u postmoderno doba gde nema krize identiteta. I nema, jer nema identiteta. Mm-hmm. Znači, ceo cilj je dakle, te kampanje, te ideologije, te agende, da se obriše identitet i da se onda identitet preuzima od influencera, ajde da kažemo, mm-hmm. popularnih ličnosti koje se nameću, Madone, Lady Gaga i ostale ličnosti, i da prosto se preuzima njihov identitet. Samo bih dodao, znači, izvinjam se, bila je uvek kriza identiteta, seksualnih, uvek bilo homoseksualnih. Dokaz u novi Markiz de Sade i njegova dela. Čitajući Markiza de Sade, koji čitate, najmoderniji porno priručnik. Najmoderniji, to pisano pre više od skoro 200 godina imao tad. I to u Francuskoj je bila konzervativna. Uvek je toga bilo, nego je bilo supresirano. To je sve okej. Zato još jednom kažem seksualnost dimenzija. Ali u ovom obliku, ovoj količini, ovom kvantitetu... Sad se to nameće kao mainstream, sad se to nameće kao doma totalitarna ideologija. To je problem. A sama ljudska priroda je takva kakva je oduvek i svega je bilo oduvek. Nemojte imati nikakve sumnje. Ja mislim da ne može niko da utiče na našu seksualnost. Evo iskreno. Na primjer, sada ja ako gledam influencera koji je gej i koji potencira to što je gej, ili na primjer, kao što naveli ste primjer Madonu, mislim da osoba, da na primjer, Madona nije pomogla da što više ljudi u stvari postane gej. Pomogla, kao što imaju one teorije, da to rade. Ne, nije ne ono pitanje, oni su preuzeli njen model. Ona kao propagira to. Ja mislim da njeno samo propagiranje je pomoglo ljudima koji to imaju u sebi da izađu i da kažu ja sam to i to. Da. Tako da smatram da, na primjer, ja stvarno ne mogu da postanem, koliko influencera sam ja pratio koji idu u teretanu, koji treniraju, dajem primjer banalan, ja sam otišao jednom u teretanu, taj prvi dan i to je to. Ne može sve da utiče na nas. Nažalost, bilo bi super da je tako. Nažalost, u društvu mreže imaju tako, dramatično utjecaj na ljude. Da. Televizija ima dramatično utjecaj na ljude i dan danas izuzetno veliko. Škola, televizija to. Što više čak od škole. Zato što je škola podcenjena, zato što ljudi koji rade u školi nemaju dobre plate i niko ne želi da bude kao profesor, ne mogu da budu uzori kad nemaju dobre plate. Ne samo kod nas, svuda u svetu su profesori jako loše plaćeni, sem u nekim skandinavskim zemljama i Kanadi, na primjer. Tako da, i ogromni uticaj medija i tekako mogu da zbune čoveka, pa mislim, pogledajte političke kampanje, neko će vas naterati da glasate za nekog drugog, uložit će se o milioni evra da bi nekog naterali da promeni političko opredeljenje. Tako isto može da se uradi sa ovim. U smislu da zbuni čoveka. Ne možeš postati homoseksualac, ali te može zbuniti i povećati patnju. Apsolutno može. Drugo je pitanje u kojim godinama se dešava sve. Ali ako ti dete staviš u vrtić pa ga pripremaš, obučavaš da voli dečake, da se ljubi i da je to normalno itd. onda stvaraš tu novu normalu. Da. Ali znači, ja ne govorim o ljudima koji su zreli, da kažem, 18-20 godina. Evo, kada je neko onima koji se batpitavaju? Imate u svakom McDonald'su dvorištanca za djecu? Sa onim Rolandom McDonald'om, tako? To služi da se djeca što ranije navuku na tu hranu.
jer je puna šećera i soli. Dakle, i te kako se utiče marketinški na decu. Da, da. Formativni period je prvih 5 do 7 godina života. Stručnjaci neki ga produžuju na ceo život, neki ga negde završavaju 19, neki smatruju da ne postoji. Da. To je sad, da ne ulazimo u tu teoriju. Svakako formativne godine su prvih 7 godina. Svaki uticaj u tim godinama ima dramatičan ožiljak ili blagodet na dušu mlade osobe, tačka. Dakle, do tih godina se razvija i rodno, postavlja se rodni identitet. Postavlja se osnova. Da. Može se čovjek mijenjati kasnije. Taj plasticitet mozga, mozak može, ako nema neke degenerativne promjena, da raste, se razvija dok god je čovjek živ. To je sve, to je sve ok. Samo da vam kažem. Ali se i te kako može utjecati na osobu. Ali da li je dete sa 12 godina, kao što je u nekim zemljama, recimo, spremno da kaže ja želim da promenim pol, ja se osjećam kao devojčica ili kao dečko? Ne može da bude spremno kad je puno hormona. One u tim godinama na teškim drogama, hormonalnim iznutra, teškim drogama, to su opijati unutrašnji, koji usmeravaju ponašanje na seks, na agresiju, da se dete prilagodi grupi, na bunt prema roditeljima, na bunt prema ocu. To mora, to je normalno. I on ne može u tom haosu hormonalnom i kulturnom i socijalnom i seksualnom da išta odlučuje. Zamislite, evo, ako ima neko dete, šta je sve dete u pubertetu radilo, zamislite da je ostalo da radi to, da se drogira, da se tuče, da pripada navijačkoj grupi, da napada geve, na primjer. Ili da se povlači u sebe, što takođe ima. Ili da se povlači, pa hoće, pa depresivno će se ubije, tako da. Znači, zamislite u toj fazi sad vi njemu da donosite neke ključne odluke koje on donosi za svoj život. Njima ta treba pomoć. Treba im roditelj, treba im otac. U toj fazi se upravo u Americi traži odluka. Njima ta treba podrška i razumevanje, a ne da ga zbunjaš dodatno. Ali, na primjer, juče mi je rekao čovjek koji se preselio iz Kanade da sa 12 godina tamo roditeljima zabranjuju uvid u zdravstveni karton svog deteta, znači sa 12 godina u Kanadi, i da se on zbog toga preselio. Sad ja se izvinjavam ako on laže mene, lažem i ja vas. Znači, to je to. Znači, sa 12 godina deca više nisu pod kontrolom svoje porodice i svojih roditelja. Da, uzimanje deteta, otimanje deteta. To je neki način otimanje deteta porodice. Janjičari. Da, to je neka vrsta janjičarenja, pogotovo što je to naučeno i opravdano. Sa 18, 19, 20 dete može da se odseli zaista i treba da ode od kuće i treba da ne sedi kod mame. I da bira svoj život. Sve u redu. I da može da se oženi sa momkom. Sve u redu. Sa 12, nikako. S tim u vezi, u okolju Evropske unije, Mađarska je jedina izglasala zakone protiv ulaska bilo kakve ideologije transgender ili LGBT u škole. Onda je Evropska unija udarila restrikciju silnih nekih kredita i nešto fondova koje treba da im da. Onda je Orban rekao idemo na još stroži zakon. Znači, ne damo decu. Mi smo hrišćanska država, zemlja i narod i ne dozvoljavamo. Kada bi takva društva, kao što je Mađarska recimo, kada bi takva društva dozvolila da sve firme odu na britanske i američke džepove, ne bi niko više postao pitanje da li je to društvo liberalno i tradicionalno. To je nebitno. To su kapitalistički konstrukti koji služe kao pritisak na jednu državu da preda svoje bogatstvo hegemonu, a to je Sjedinjene Države. Tačka, kraj priče. Kad bi Orban došao i rekao evo vam sve za jedan dinar ko što mi dali, 2000-te, onda bi oni rekli budi što hoćeš, budiš da budiš hrišćan, budi. To je poenta priče. Evo, pokušavam da nađemo... To isto važi za Rusiju, isto važi za Kinu, isto važi za Indiju. Kako je to nazvao Vladimir Putin? Da, kako je to... Našla sam negde ovaj citat da je on to nazvao, na primjer, protivčovečnim ili tako nešto. Ko? Pa Putin. Putin je pre neki dan imao epohalan govor u kome smo definitivno saznali da su teorije zavere u stvari zavere. Znači, pre 4-5 dana u Sočiju je rekao da je centar sveta koji radi tu opciju liberalno-neoliberalnih društava koji uništava hrišćanstvo i normalnost, znači stvari nove, u očima, u glavi Švaba koji vodi Svetski ekonomski forum i njegove klike, i njih je proglasio legitimnim targetima, ciljevima s tim u vezi, jer oni žele da prosto transformišu nacije države i da ih pretvore ono što oni rade u Americi. Dobro, znači da precizujemo još jednom, ko koga pretvara u žrtve i ciljeve? Ovo što si sada objasnila. Znači, otvoreno je rekao da agendu vodi, agendu protiv naroda sveta vodi Švab. Da, a šta je cilj te agende da još jednom podvučemo? Rekla si stvaranje one nove normalnosti o kojoj si pričala, gde je deo priče, transgender priče. Da bi se lakše manipulisalo. Cilj je kao i uvek, od uvek, biznis.
zarada. Da. Znači da se lakše manipuliše ljudima od toga šta će da kupuju. Bill Gatesu ne trebaju pare. Znači, nije samo biznis. Nije toliko važno. Da li je to znači, sad... Nije samo generalno, biznis. Svaka teorija zavere, koja je trenutno aktualna, se završava time da se smanji populacija na planeti Zemlje. To je generalno da pitam. To. Zato, imamo teorije, i zato imamo teorije da se kroz hranu, kroz pića, kroz vodu puštaju kroz hormoni koji nas poremete i menja se seksualno opredeljenje i na kraju to se smanjuje. Mislim, smanjuje se... Hormoni se stavljaju u hranu da bi duže trajala, da može da se prenosi... Ne, ovo je konkretno teorija za to. Znači, da se nije, ta teorija hormon... sumnjiva. Ja kažem, to je teorija. Mislim, da. Ne, da. Antibiotici u hranu da bi... Ali, a ne zbog da bi se smanjila znači, populacija. I to je to. Svaka teorija je za to, bukvalno. Znači, da. Završava se tim. Sad, da se vratimo na onu podelu da zapravo su se u modernim društvima izgubile uloge muške, ženske i uopšte u društvu i da je zbog toga... I ta kriza identiteta eskalira. Jeste. Da. E sad, da li mladi ljudi osjećaju da nemaju pojma šta je njihovo mesto u porodici, u društvu? Da li njih to zbunjuje? Šta ja sad kao muškarac, ko sam ja, šta ja treba da simbolizujem? Šta se od mene očekuje? Šta ja od sebe očekujem? Ili kao žena? Pa da, zato većina mladih sada ima anksioznost. To je sada kao moderno da se kaže da svako ima anksioznost. Za sve rješenje ja imam anksioznost. Ja smatram da je jako veliki problem to što se stvarno, evidentno, svi smo postali jedinke. Više nemate da porodica, na primjer, zajedno ide kod druge porodice, da smo svi zajedno na okupu. Više niko ne komunicira toliko ni sa roditeljima. Ja konkretno, evo, lično s mojim roditeljima prozborim u prolazu koju rečenicu. Ne sećam se kad sam posljednji put sve i razgovarao. Imam mlađu sestru, ja potenciram da sa njom komuniciram i da pričam. I ako ona, na primjer, ne želi jednostavno, njoj ne odgovorim, ja nju smaram. Tako da, na primjer, telefoni, igrice i sve te stvari su stvarno doprinali tome da se izgubi taj međuljudski odnos. Da. Prvo u porodici, kasnije i sa prijateljima. Naravno, to je i korona doprinela da se svi otuđimo. I s nekim ljudima smo izgubili kontakt. Ja konkretno, evo, isto. Mislim, pričam sad iz svog nekog, sa svoje tačke gledišta. Da. Tako je. Da, jednostavno, dosadilo mi je nekako, stvarno mi stvara tu neku anksioznost da se viđam sa nekim ljudima iako ne želim. A šta te to uznemirava, na primjer? Uznemirava me da slušam nekoga i trenutak da ja ne čujem nešto što ne želim da čujem. Da. Nema više tog poštovanja. Ne poštovanje da mi poštujemo neki autoritet, nego nema poštovanja prijatelja prema prijatelju. Ja, na primjer, sada, ako želim tebi, na primjer, Snežana, nešto da ispričam, ti mene kao prijatelj nećeš saslušati, nego ćeš mi reći, ja ne mogu da te slušam, dosadan si više. A nekada, bar ja znam, kada sam bio mlađi, to je bilo da sam mogu 5 sati da pričam, meni će 5 sati da sluša osoba i da vrtim priču u krug. Tako ili da se možda plašiš osude, jer ljudi su danas mnogo skloni jedni druge da osude. Pa ljudi lažu mnogo. Ljudi mnogo kriju od sebe, kriju od porodice, pa zatim od prijatelja, partnera, kriju se kad je aktualna ta tema, kriju pravi posao, kriju porodice na kraju krajeva, koliko imamo muškaraca koji imaju porodicu kod kuće, a imaju sa strane još jednu ženu, pa da li imaju i decu. Ili još dečka sa strane imaju. I dečka, da. To je vrlo česta pojava. Da, stvarno jeste. Marko, ti ovo treba da prokomentarišeš te sad Milovom priču. Ja, to moj posao svaki dan trudno. Da. Ne mislim na samo te lažne, da kažem, lažne porodice, lažne brakove, nego i na ovu nesnađenost mladih. Imate švalere koji idu na bračnu terapiju, savjetuju se, rade na svoje vezi. Švaler? Na vezi sa švalerkom. Oni su pari, imaju svoje probleme u partnerskom odnosu, i okimaju porodice i decu i zovu braka. Na vezi sa kime? Švaler i švareka su par koji ide na bračnu terapiju, na bračnu savjetovanje. Da poprave svoju vezu. Da poprave svoju odnos. Šta radi žena kod kuće? Sve postoji, sve ga ima. Šta radi žena kod kuće za to vreme? Pa kuva. Zove se, neka se kucka sa svojim švalerom, neka depresivna, neka guta tablete, neka ne zna ništa o tome, sve zavisi. To je danas onako jedan haos koji vlada u tim odnosima. To je zašto imamo anksioznost. Anksioznost je strah od budućnosti. Nemogućnost da konstruišemo naredni događaj. Strah od nepoznatog. Ne. Da. Pošto je ogroman izbor od kečapa do partnera ili pola, to je veća mogućnost da pogrešimo. Što je veća mogućnost da pogrešimo u izboru, veća anksioznost. Kad kupujemo, kad odlučujemo, kada se zaljubljujemo, kada raskidamo. Kada je mali izbor, onda je lakše doneti odluku. Da. Kad je ogroman izbor, to je nauka, što je veća mogućnost izbora. Zamislite, vozite kola, imate levo desno. Da. Imaćete anksioznost i proći će. Skrenut ćete i vidjeti, niste zezno. Zamislite, dolazite na raskrsnicu gdje nema 4 pravca, nego 1000 četiri pravca. I svi pokazuju isto.
Gde ćete skrenete? Da, da, da. Gde skreneš? Pada nervoza. 45 pravaca, a ne znaš koji je. I staćeš, šta ćeš raditi? Staćeš na njoj i stavit ćeš na njoj. To je, to je. Ja mislim, hoću još malo da te pitam. To je takozvana paralizujuća anksioznost. A zašto smo depresivni? Depresija je pogled u prošlost. Depresivni smo zato što ta očekivanja koja prave, taj ogroman izbor, se ne realizuju. Jer to realno ne postoji. Da. Nismo bitni mi uopšte. Niko nije bitan. Ni ti, ni ja. Niko nije bitan. Ni ovi kamermani. I sve je tako promenljivo. Ništa nije važno. A kad čovjek onda mu se govori pa ti imaš pravo i novo. I da budeš žensko, da budeš mačka, da budeš vanzemaljac, da budeš šta god hoćeš i da budeš 100 polova odjednom. I da imaš 5 žena i da imaš 6 ljubavnika. I povećavamo se očekivanja, pošto se ta očekivanja naravno neće ostvariti, onda on postaje razočaran jer je bio očaran, razočaran. Mi imamo jako lep jezik. Očaran, razočaran, odlično objašnjava šta to znači. On se javlja depresija. Plus hrana, brza hrana koja također izaziva depresiju. Hrana isto izaziva. I to su brze zadovoljstva, ta brza hrana. Odjednom se dobro najde. A ovo što niko nema strpljenja, to je zbog scrollovanja. Zato što su brze vesti, brzi scroll, brze informacije, svako pametuje, malo njih su zaista pametni. Da. A svi pametuju. I čovjek onda da sedi sluša jedno ko pametuje 5 sati, nema šanse, sad sam danas sam video 4-6 koji su pametovali po 3 minuta, samo sam ih scrollova. I onda ti on scrolluje u kafiću i kaže, evo smaš. Da, scrollujete isto tako. To je takozvana scroll kultura. Živimo u scroll kulturi, scrolluješ partnera. Da. E, moram da pitam jednu stvar vezano za ljubavne odnose među mladima, jer malo pre si spomenuo da vlada velika anksioznost, a ja, posmatrajući mlade ljude, moram da primetim da vlada i, naravno, velika nesigurnost u sebe. I da nekako mi se čini da ipak ranije su mladići mnogo više prilazili devojkama ili obrnuto mladić mladiću, ko se već kome sviđa, da me niko ne shvati pogrešno, da bilo koga izuzimam ili diskriminišem. Ali danas, a pre svega bi to zapravo pitanje za sve troje, zbog čega je to danas postalo tako teško i zbog čega ti ljubavni odnosi, Marko, ne uspevaju? Među mladima pre svega. Ne uspevaju ni među starijima, ali... Pa, delimično sam odgovorio. Da. Zbog ogromnog izbora, zbog ogromne količine stvari koje nas ometaju da se posvetimo nekome, ogromna ponuda da možemo da radimo i budemo šta hoćemo, ogromna količina dozvola, a nigde odgovornosti. Znači imamo dozvolu, nemamo odgovornost. Pravo. Pravo je u redu, ali je i odgovornost u redu, a nigde odgovornosti nema. Da. Uradiš nešto, šta ima veze? Da. Pa šta? I poštovanje, ovo što je rekao. Primetili ste da ljudi mnogo govore danas pa šta i nebitan si. Ste primetili to? Da, da. Ti si nebitan. Da. Nebitan. Postoje... Zato što je jako važno da si bitan. Da. E, tu se vraćamo... I nigdje nema odgovornosti. Na to zašto 30% mladih po nekim istraživanjima žele da postanu influenceri, iako to uopšte nije tako masovna, uspešna pojava, a izgleda zapravo... Jako nešto... malo ljudi zarađuju TikToka, to je mit. Doći do zarade je može 100 eura, ali one zarade koje oni maštaju, to je jako teško. Evo ga, jedan... To je jako teško. Da. Ja mislim da vlada promiskuitet. Znači, jako je jednostavno naći partnera za seks. Vi instalirate aplikaciju, nekad ste morali da idete u kafić, u klubu, bioskop, u pozorište, gde god da biste vi upoznali nekoga. Ili Snežana, ti znaš nekoga ko misliš da bi se svideo njemu, njoj, meni i mi se tu međusobno upoznamo. Sada ja, ako imam seksualnu potrebu, ja ću, na primjer, da instaliram aplikaciju, ja ću da nađem tu ko se meni sviđa. Kako se zove aplikacija? Pa ima Tinder, da, ima, mislim, ima Grindr, Instagram ima. Na kraju krajeva. Da. Romeo za homoseksualima, Romeo. I aplikacije. U svakom slučaju, to i to je postalo. Vi ne morate uopšte da se upoznajete i da se zbližavate s tom osobom emocijom. Znači ja mogu da pozovem, hej, hej, hoćeš, hoćeš, hoću, dođi, čao, čao, imamo seksualni odnos, čao, čao, ode i to je to. Da, i tako, tako funkcioniše sa nekim drugim. Verujte mi, tako funkcioniše, znate koliko ljudi sada. Jer je, došli smo do toga da uopšte nam ni ne treba neko da nas voli, samo nam treba da se ispraznimo, žargonski rečeno. Pa to je baš odvajanje seksa od ljubavi, to je jedan od tih ideja koje imaju globalisti. Objasni mi to, Vesna, ja to jako puno zagovaram, kako je to veliki problem u partnerskim odnosima, to što se odvaja ljubav od seksa. Potpuno se odvaja, a ja moram sad idem radikalno. E, mislim da je svaki seks bolje nego nemati seks. Koliko bipova mora? Makar bio seks bez ljubavi. Nešto bi meni je to samo u glavi. Mislim ovo emisija je sva u bipovima. Ne, stvarno mislim da... Ja sam jednom... Napravila sam jedan scenariju za film. Jedan Grk stari pozvao me gore, naša ekipa je bila tamo u Portokarasu. I ja upadnem u neku sobu i vidim kamere, vidim ekrane. Čovjek ima 80 kusur godina. Ja kažem, šta je ovo? Kaže, to je za moj cyber seks. Ja kažem, kakav cyber seks? 90 godina. Ja tad u tom trenutku nisam ni znala šta znači cyber seks.
Da? Tu nešto legne pored ekrana. Ali Marko, vrlo dobro zna što. Seđite u Džikli Drasti kad se... Ali hoću da kažem da je on... VHS-om komuniciraju. Da ja i on... Uvijek je to postojalo. Marko... Znači, svaki kontakt je bolje nego bez kontakta. Nemam pitanje za tebe, sve ti je jasno. Ti si napisao pa knjigu... Pa ja sam doktorirao ovu temu. Kako beše ono, internet predator? Facebook predator, moj prvi roman. Davno još već sve rečeno. Još pre nego što je postao Instagram, da, i TikTok. Da, kad nema velike ljubavi, dovoljna je mala ljubav. Ali ne možeš današnjeg čoveka zadovoljiti time. Good enough is not enough. Aha. Iako sam reč kaže good enough. Da, to je dovoljno problem, dobar. Da, mislim, naravno. Pa šta ako se je fermela? Pa šta? Nisi bitan. Samo se vratiš na fabričko državanje. Pa ne, ali može da bude bolje. E, ali Marko, može da bude bolje. Ne može prvi put da bude najbolji. Ne može. Pa naravno, pa svašta. A je pitan, imam i ja i teoriju o najboljem seksu. Ne postoji ni najbolji seks. E, da, to mi interesuje. Zato što to je samo trenutak u kojem ste se poklopili. Ti i neko. Već za 3 mjeseca neće vam biti toliko dobro seks, vjerojatnije. Za 5 godina ga neće vjerojatno ni biti. To je samo dobar trenutak kad ste se vi našli. Da. A neka ovo je sad najbolji seks, nema veze. Sve je relativno, sve korodira. Tako ima, da to šta je najbolji seks, to je što uvijek ima izuzetak. Ali pričamo pravila, izuzetak nas ne zanimaju uopšte. Pravila su važna. Tako da je to kao seks najbolji, ni to suštinski ne postoji. Jer uvijek je negde neko da bude bolji. Da, i uvijek postoji onaj fenomen strah od bolje opcije i strah od propuštanja. To su kao neke strah nove bolje opcije, propuštanja. Kad smo vidjeli pune one izloge, ti kad odabereš jedan kečap, nisi odabrao onih 100 kečapa. Da. Što je više kečapa, više ih nisi odabrao. I zato ljudi ne mogu se skrasiti. Kao i devojke i mladić. Izbor je prevelik, nezdrav. Da. U redu imati velik izbor. To je bolje nego nemati. Ali ne može se preteruje. Mi preterujemo. Da. Vesna, to odvajanje ljubavi i seksa. Je li imaš još nešto da kažeš na tu temu? Pošto onaj tvoj video iz moje emisije Šta je to dobra ljubav i loša ljubav su baš bili viralni i da, tako da. Si tačna. Mislim da je to strašno, ali opet kažem, bolje bilo kakav dodir, bilo kakva komunikacija nego nikakva. Jer sam cilj je agende upravo to, da se prestane komunikacija. Da. Kako ste rekli, skrolovana generacija, skrol kultura i tako dalje. I, i naravno, ideja je da se deca prave u inkubatorima, da to bude, dakle, da prirodno biološko rađanje prestane do 2030. godine. Znači, sve su to pravci koji nam se približavaju. Da. To više nije tako daleko. Ja sad gledam šta se dešava, pratim to. Pratim u stvari Žaka Atalije. Žaka Atalije je u stvari najvažniji, najvredniji možda čovjek, ideolog evropskog globalizma, da kažem. I on je u svojoj knjizi Kratka istorija budućnosti napravio kao neka očekivanja, dešavanja, u stvari to je ideja koju oni realizuju. I jedna od tih ideje je kako će se rasprati svet, kako će se u 3 perioda doći do svetske vlade. Kako će se rasprati svet? U tom prvom periodu koji je već iza nas je u stvari završetak ubijanje Boga i kraljevstva, kraljeva. Vidite kako, recimo, kraljevska porodica u Londonu polako zamire. Mm-hmm. Bez obzira što se, da kažem, isprsila ovom novom promenom, ali neće imati srećan završetak. To je dokidanje nacionalnih država. To je i to je ta prva faza, znači i velika Kako misliš ukidanje Boga? Ukidanje Boga, znači to su ateističke filozofije, globalističke, oni ne vole Boga, ne žele Boga. I naravno, da kažem, jedan potpuni atak velikih globalnih korporacija i zauzimanje pozicija, vidim da je BlackRock otvoren i u Beogradu. Znači, to je prva faza koja je skoro završena, demontiranje nacionalnih država, upad u te sisteme itd. Drugi period je period kada počinje raspad. Počinje raspad, ali se on inicira ogromnim brojem ratovanja i smanjenjem novca u opticaju, znači idemo ka nekoj znači bezvalutnom, bez monetarnog sistema, finansijskom sistemu. To je taj drugi deo gdje se insistira na ratovima svih vrsta. To je sve toliko strašno, ali to je deo tog drugog perioda kada će se raspasti Amerika isto. Amerika će se raspasti, oni su rekli, do 2040. godine. Da. I što je a do 2030. godine će gubiti potpuno tron. Aha. I znači, a taj raspad Amerike će biti takav, i Amerika sad se već vidi golim očima, da Kalifornija želi da ode, ne želi više da se Texas
patriotske države žele da se izvuku, Florida. To su već potpuno odvojeni, odvajaju se sistemi od one glavne generalne vlade. A ko će preuzeti tron kad si rekla da će Amerika da ga izgubi? Misliš na neku svetsku silu drugu ili... Neće biti, to će biti multicentralni sistem. Multicentralni sistem. I onda će u tom periodu kada se sve ovo dešava što sam rekla, gde će na blagi rok skočiti značaj religija, hrišćanstva, islama i tako dalje. I recimo države gdje će se izučavati, gdje se izučava Biblija danas u Americi, a to je Teksas, na primjer, oni će se znači vratiti u neku vrstu tog pojačane teokratije, a liberalne države će ići na neku skandinavsku opciju. Da. I to je završetak drugog dela, gdje će poginuti mnogo ljudi, najbolje depopulacije su ratovi. Da. I onda treća faza je da nam se ogade lokalni lideri, da se iznerviramo i kažemo ne trebaju nam više lokalni, oni onako slučaju globaliste, dajte nam nekog prosvećenog globalistu, nekom tehnokratu, kakav je, na primjer, spreman da bude. Znate ko će biti, u suštini, ko će biti novi predsjednik svjetske vlade, šef svjetske vlade? Elon Musk, koji sad kalkuliše, igra neku igru u jako finu mimikriju, ali se tačno vidi da je on deo njih i da je njihova produžena ruka. Jer da li je to dobro ili on loše? On ne bi mogao da napravi taj Skylink, njegov sistem ovih satelita, da nije deo tog sistema. Da. I to je najvažniji deo tog sistema. Da. A kako će to uticati na pojedinca? Kako će na pojedince? Na pojedinci će, naravno, biti prepadnut sve više i više, strahovi će rasti. Da. Alijenacija će samim rasti. Samim tim i pokornost, jer čim se plašiš... Ali postoje narodi koji se ne daju. Sad umešava... Dobro, sad smo pretvorili ovo mnogo u jednu... U igru se sada umešao BRICS. To je nešto što globalisti ipak nisu do kraja predvideli. I znači BRICS koji je sada... Za one koji ne znaju da kažemo šta je BRICS, to su zemlje... BRICS su zemlje Brazil, Rusija, Indija, Kina i South Africa. A sad su ušle nove države, sad su primljene u South Africi, nove do više država. Saudijska Arabija, Emirati, Egipat, Etiopija i Iran. Da. Znači, to je sada po... To su u stvari ono više tradicionalna društva. To su tradicionalna društva koje neće dozvoliti ove neoliberalni koncept 100%. To neće biti, to će biti velika bitka. Velika će biti bitka. Iako, moram da kažem, jedni i drugi rade na oduzimanju sloboda svih nas. Znači, dobro, da ne odemo previše u depresiju. Vesna, hvala ti. Ovo je zaista bio divan, jedan divna analiza. Hvala ti na njoj. Ovo je interesantno za razmišljanje. Milovana, je li imaš nešto ti... Ja sam se mnogo uplašio. Ja se plašim, što hoće te pitam. Mladi su onako uplašeni i još im samo fale ova saznanja. Zašto toliko mladih žele da budu influenceri? Da se vratimo. Da. Pa ja imam jednu teoriju. U stvari, jako je lepo videti život influencera, jer vi kako se to prezentujete, evo ja, na primjer, kao osoba koja je stvarno bila 2 godine na društvenim mrežama, sada imaš ljudi su vidjeli samo onaj lepi trenutak. Dobro, kod mene su u stvari vidjeli i proces dosta stvari, ali kod većine influencera ja samo vidim taj final ono moment. U posljednje vrijeme najaktualnije na društvenim mrežama, na primjer, evo u Tubre mi sebe što se tiče kontenta, jesu ljudi sa kojima gledaoci mogu da se poistovete. Tako je. Što bi ljudi gledali, na primjer, lepo je videti influencerku koja je sela i pokazala 5 torbi koje je kupila, ali ljudi hoće sa nekim da se poistovete, da vide da nisu jedini, da vide da njihova muka nije najveća muka i da njihova muka nije samo njihova muka, nego da se dosta ljudi bori sa tim. Kako ti predlažeš da se svaki čovjek spasi od svega ovoga, od skrolovanja, od nebitan si? Toliko je to moćno da ne postoji nikakav savjet. Kako god vam nešto savjetuje, to je amater, kompleksna situacija, jako je teško, jedan recept ne postoji ni za šta, pogotovo ne da kako sad to rešiti, nikako, ne može da se reši. Sistem je takav kakav je. Probajte samo da se ne upoređujete s drugima, nego sa samim sobom. Znači, budi bolje od sebe juče, a ne od nekog drugog sutra. Zašto? Zato što se drugi menjaju na bolje ili na gore. I ti nikad ne znaš da li će taj prag koji si dosegao neko posle da preskoči. A uvek neko preskoči, ti će trajno biti nesrećan. Upoređivanje sa drugima vas najverovatnije dovodi do trajne nesreće, čiti depresije u starosti. Dakle, budi bolje od sebe. To je jedna stvar koja radi i koja može se primeniti. A neko kompletno izbavljenje, bojim se da postoji. Klinci te znaju. Kad ideš ulicom, oni znaju ko si, hoće da se slikaju s tobom. Pa
šta je to što neko može, kako da bira jedno dete da ne posrne za pogrešnim uzorom? Generalno, rešenje za to je cancel kultura. Znači, osoba koja nije dobra i koja utiče loše na mlade, stvarno treba da se obriše. U smislu, sa društvenih mreža i sa društvenih mreža, u stvari, jer tu imaju platformu na kojima, jer danas je svako stvarno poznat. Danas svako ko ima, ko je malo više egoističan u stvari i koji ima potrebu da se dokaže negde, on će da uzme telefon i sad će onda iznese svoje mišljenje i onda će par budala isto da vidi to njegove mišljenje. Biće zvonu, aha, to je ono što sam rekao, poistovećuju se ljudi sa njima. Treba se oduzeti pristup društvenim mrežama tim ljudima jednostavno koji loše utiču na decu, kraj tačka. Mislim, drugačije ne može. Ja ne mogu mojoj sestri da zabranim da gleda. Ja sam joj zabranio. Na primjer, mojoj sestri je bilo zabranjeno da gleda Baku Praseta. Jer ja kao stariji sam u tom trenutku za nju mislio da nije normalno da gleda dečka koji sedi ispred ekrana i koji bukvalno bulinguje ljude koje komentariš u tom trenutku. I ja sam rekao, ti to ne možeš da gledaš. I ona mene ispoštovala i nije gledala. S druge strane, moja sestra je na stranom YouTube-u i tu ima normalnijeg sadržaja za devojčice. Kod nas je već to nekako malo, već su te influencerke prešle u neke starlete. Da, ma nije u modu, nego u starlete. Mi imamo nekinke koje se bave modom. Influencerke su postale starlete. S druge strane, mnogima je taj influencer... Starlete postale influencerke. Naprimer, ali mnogima je taj influence život postao maska za, na primer, prostituciju, za poslovnu pratnju. Ja koliko devojaka znam koje su kao influencerke koje se stvarno bave prostitucijom. Ne pričam sada što smo malo prepomenuli da li su reality zvezde. Ne, influencerke. Neka oni rade šta hoće, ali neka se deca ne ugledaju. Ali mislim da kad tražimo, mislim, reč je o spasenju. Aj sad malo da svedemo stvar na nešto što je suština. Spasenje. Kako doživjeti spasenje? To je potraga za smislom. To je pitanje čemu ja služim. Zašto sam došla na ovu planetu? Koga treba da usrećim? Gde je smisao postojanja? Gde je smisao svakog dana? Gde je zahvalnost? Gde je poštovanje? To su stvari koje treba da forsiramo u mladim generacijama i da forsiramo te, kažem, uzore za razliku od idola koji su u stvari koji hoće da preuzmu ulogu Boga, te Madone i ostali. Ovi role models, znači uzori kao što su Novak Đoković pre svega. Zaista dečko od koga smo naučili da se može postati centar sveta iako si krenuo u porodici koja je divna, tradicionalna, ali koja je bila bez para. Znači on i Ivanovićka su udarali onaj tenis u praznom bazenu. Teniski udruženje, asocijacija teniska ih nije prepoznala. I oni su iz tog bazena došli na vrh sveta. Znači svako dete koji nema para, koji ima problem. Znači svaka osoba, svako dete koje ima cilj, koje je fokusirano, može da dođe do visokog nivoa ostvarenja. Ali mora da radi na tome. Ne može da odustaje. Tako je. Mora da radi na tome i mora da ima podršku. Podršku, tako je. Znači, a ne da ga neko šeta, da li je muško ili žensko. Da. Hvala vam puno na ovako zanimljivom razgovoru. Mislim da je ovo bila dobra kombinacija gostiju. Hvala vama što ste nas gledali. Ono što ste propustili, pogledajte na YouTube-u. Link se nalazi u opisu profila Snežana Dakić ili naprosto uđite na YouTube kanal Hype televizije. Pratite nas i na našim društvenim mrežama, a pratite i Hype TV RS portal. Vidimo se u sljedećem izdanju. Sve najbolje.